Kap koja je prelila čašu, nema neke kapi koja je prelila čašu, nego, eto tako, potreba se javila. Došao je trenutak, seli su ljudi, pričali su, dogovorili smo se. Nije samo taj deo koji sam ispričao oko dugovanja države prema veštacima. Znači, isto tako dešava se s druge strane da jedno veštačenje košta 20.000, da jedno košta 500-600.000. Što opet nije u redu. A od čega to zavisi? Pa zavisi, nema repera od čega to zavisi. U tome jeste problem zapravo. U tome jeste problem. Zato i hoćemo da napravimo tarifu i normative koji će tačno otvrditi šta koji veštak koliko treba da uloži rada, sati i tako dalje, da bi jedno veštačenje imalo svoj smisao. A ko određuje te cene? Sad vi ste veštak za određene oblasti i onda vas neko angažuje, odnosno sud, i vi kažete moja cena je tolika. Postoji zakon o veštacima koji dosta paušalno određuje da sat košta u odnosu na školsku spremu i u odnosu na lični dohodak koji je to u ovoj Republici. Međutim, to je dosta paušalno i to, kako da kažem, i po tom cenovniku ja mislim da nijedan veštak ne pravi svoj troškovnik za veštačenje. Ako firma veštači, to je od 90.000 pa naviše. Ako veštači fizičko lice, to je 20, 30, 40, 50, 60.000 maksimum.